kad smo snimali seriju, sam u jednom trenutku nosila neke visoke štikle i onda sam iskrenula nogu i pala, baš je bilo onako blamantno s obzirom da se to kamera snimila. E pa, čao svima, ja sam Jovana Stviljković, glumica. Pa, u suštini, to je bilo pre, sad već ima nekoliko godina, ja sam još uvijek bila na akademiji, to je završavala sam akademiju, kad je bio casting i tako sam dobila ulogu u filmu, a dobro, kasnije se i nastavila u seriju. A to je nešto što nikako ne možeš da očekuješ. Naravno da niko od nas nije znao da li će to postići toliki uspeh ili ne. Mi smo se samo trudili da uradimo najbolje što možemo. Dakle, svi smo verovali duboko u tu priču i u scenariju. I onda smo, mislim, Miloš Avramović, reditelj, je okupio sjajnu glumačku ekipu i saradnike i uspeli smo nekako, čini mi se, napravimo nešto što je kvalitetno i dobro. E sad, niko nije očekivao toliko gledanosti i baš sam ponosna na sve nas. E, ja nekako to uvek zaboravim. Mislim, nisam dobra u tome koji vic sve zaboravim, ali jednom sam ispričala kad smo radili te neke promo snimke za seriju, pa je bilo sad, kad smo snimali seriju, sam u jednom trenutku nosila neke visoke štikle i onda sam iskrenula nogu i pala, baš je bilo onako blamantno s obzirom da je sve to kamera snimila. Ali u suštini, ne znam, sve to zaboravim. Bilo je, mislim, uvek je, kad je dobra ekipa, onda je i zabavno na snimanju. A u suštini je svaka scena izazovna, zato što to kad se snima, to se snima po lokacijama, tako da ne znam, ono, na primjer, nešto što iz posljednje epizode bude zbog lokacije jedna od prvih scena koju smo snimali, tako da to mi je izazovno u smislu da se prati taj neki kontinuitet. Svakako da su to neke scene koje su, ajde da kažem, kaskaderski zahtevnije, ja nažalost, ili na sreću nisam imala te scene, ali bila je ta scena u seriji saobraćajne nesreće i to je nešto što je onako i emotivno i ajde da kažem fizički, ali pre svega emotivno bilo zahtevno. Mićko, to je Milutin, koji igra Luku, je divan dečak i nekako još na castingu je pokazao koliko je pun mašte i koliko je veseo i ono što je najlepše, uopšte nije imao odnos prema kameri, što je jako važno za te godine, da se ne stidi. I jeste, to je meni bilo nekako najzanimljivije na snimanju i celo iskustvo snimanja scene sa njim, gdje je on fenomenalan i to kasnije kad se kupi kadar i kad se završi. Prosto je toliko maštovit i dragi, veseo i voli da se igra i onda smo se igrali. Uglavnom na snimanju su bili tu neko od njegovih roditelja, tako da smo se svi zajedno igrali i družili sa njim. I mislim da je njemu ostalo to u lepom iskustvu s obzirom da smo se dobro zabavljali. Nisam još uvek, s obzirom da se uvek nekako čeka ta, ajde da kažem, poslednja ruka scenarija. Tako da ono što znam negde iz naših razgovora od ranije, od prilike u kom pravcu će se razvijati scenariju i priča, tako da ne znam, radujem se da dobijem to zadnju ruku da vidim šta nas čeka. Ja sam pre nego što je cijela ova situacija bila, ja sam radila u pozorištu, bukvalno nas je cijela ova situacija zadesila dan pre premijere predstave, tako da da bog da te majka rodila Vedrane Rudan u režiji
Tanje Mandić Rigonac, to je Otelje u 2012. I ja se sad nadam, mislim, čekam, eto, vjerojatno sljedeće sezone kako će se već se nastavljati, da ću prvo imati tu premijeru, probe, da se posjetimo po premijeru, i Južni vetar, i to bi bilo to za sad, ne znam, sve stalo. To je nekako, ne mogu da odvojim. U suštini je, ove stvari su podjednako i zahtevne i dobre i volim. Tako da ja imam, ja mislim, tu sreću da radim i u pozorištu i na filmu i serijama. Nekako je neodvojivo i mislim da što više radim i u jednom i drugom i u trećem, da sam bolja u ovom prethodu. Tako da to je onako sreće da mogu da iskusim sve. Volim što imam iskustvo u pozorištu i što mogu da igram ovaj predstave. S druge strane, se radujem i nedostaje mi snimanje kad ne snimam i naobrnuto. Pa, u suštini, sad se trudim nekako da se ne ponavljam, s obzirom da sam do sad već imala neka iskustva i da sam radila određene uloge koje su bile, srećom, ovaj, u projektima koji su bili gledani. Tako da se trudim nekako da se ne ponavljam, ako je moguće, da napredujem u tome. Ali ono što je najvažnije, sadržaj, prosto o čemu, kakav je scenario, kakva je uloga. I to je uglavnom bilo nešto što sam eto i od akademije učila, da je vrlo važno da pored toga racionalnog šta mislim da je dobro za nas sledeće, ako imamo sreću uopšte da dobijamo uloge na castingu i ostalog na zovu, da je važno negde i to intuitivno osjetiti da li je to trenutak da igraš tu ulogu. Ali ja se sad trudim, nekako bi voljela da imam što veće transformacije i što različite uloge, pa sad to zavisi od onoga, ko od reditelja i casting direktora koji nas i zove. Najteži, ne znam, mislim, to je sad u suštini i teško pitanje, zato što je svaki projekat kad nekako kreneš i kad uđeš u neko snimanje ili u pripremu predstave, sve deluje nekako nemoguće na početku, jako teško, a onda s druge strane kad uz pomoć reditelja, cele ekipe, partnera, tako nekako dolaziš do rešenja i svojim radom, naravno. Tako da, ako kažem najteži, možda je to bila film Panama, koja je bila moja prva neka, ajde da kažem, glavna uloga u filmu. I s obzirom na celo to snimanje koje je trajalo poprilično dugo zbog, nažalost, sredstva, to jest novca koje nam je falio, tako da smo dugo snimali taj film i to mi je bilo poprilično teško, a opet i dobro, mislim, iskustvo i važno za mene kao preporuka nadalje, kao nekakvi upis u ovu naše glumačko mapiranje. A bilo mi je zahtevno, na primjer, da snimam Jutro će promeniti se. Mislim, zahtevno u smislu da je to nekako najduže snimanje do sada. Tu sam imala više od 70 snimajućih dana i gotovo celo leto smo pretprošlo snimali tu seriju i to mi je onako bilo prilično zahtevno, ali dobro. I neko kad je zahtevno, to znači da je dobro, ja bar velam. Najdraži, pa eto, i Panamo i Jutro sam dragi. Mislim, to stvarno ne umem da izaberem sad koji mi je najdraži. Svi su mi na neki način dragi, zato što je neka bila dobra i ekipa i rad na tome. I do sad sam zaista stvarno imala sreću da sam radila sve ono što sam negde potajno uvijek i želela, i sa ljudima s kojima mi je bilo zadovoljstvo da sarađujem, i kolegama i rediteljima i ostalo. Tako da mislim da ne mogu da kažem da mi je nešto baš bilo najdraže. Pa to je
tako nekako čudan proces, nema nekog recepta, bar kod mene, mislim. U suštini, naravno, dobro pročitam scenariju, razgovaram sa rediteljima, zatim imamo probe ukoliko je moguće, uvek je dobro i poželjno, onda nekako se bolje upoznam i sa partnerima i sa kolegama, tako da sad nismo imali prilike da radimo, da pričamo o tim scenama, onda na meni je uvek da negde domaštam i smišljam koji bi to bili dobri postupci, ko je ta osoba, na koji način mogu što bolje u određenim scenama da to i odglumim i da to učinimo svi zajedno, tako i režira i snimi. A sad u pozorištu su drugačije zato što samo su probe do krajnjih proizvoda što je, ajde da kažemo, premijera predstave. Ali negde meni je to kombinacija utisaka onih koji su autori i moj lični neki, ajde da kažem, pečat i s druge strane posmatranje to i drugih ljudi uvek pomaže kao neka dobra inspiracija za uloge. Da, to je dobro i zanimljivo pitanje koje bi ja uvek volela kad sam bila mlađa bih postavila nekome ko se bavi ovim poslom, ali nekako sa svima imam sličnost, a nemam ni sa kim, da kažem, najveću sličnost. To je poprilično čudno, zato što automatski ako ja igram, znači da negde i ima nešto što je moje lično, ako sam već istinita u toj ulozi. A s druge strane, ne mogu kažem da je jedna uloga bila dovoljno slična meni, dovoljno slična Jovani, stvarno nije. I to je ono što je najzanimljivije u ovom poslu, što meni najviše prija da nekako od sebe tražim više i da idem tamo na taj neki teren koji mi je poprilično nepoznat. Sada ne znam, to zavisi, mislim, što se tiče, ajde da kažem, neke literature i svetske i domaće. Imala sam sreću u pozorištu da igram Ofeliju, Vilijama Šekspira iz Hamleta. To mi je onako uvek bila želja, pa sećam se kad sam dobila tu ulogu i kad smo krenuli u rad, bila sam jako srećna što uopšte imam priliku da tumačim i da igram Ofeliju. I sad, tako što se tiče svetske literature, to je polje gde ima toliko zanimljivih uloga i uglavnom ima više muških nego ženskih, ali ne znam, uvek mi je bila zanimljiva Ana Karenjina i tako, ali što se tiče opet nekih scenarija koji se sada pišu, to takođe ne smem da kažem da nema zanimljivih i dobro napisanih uloga i to zavisi sad od mašte dramaturga. Ali, što naravno, hoću kažem, ne mora da znači da savremeni kontekst nije dobar. Tako da, eto, važno je da je to nešto što nisam imala prilike do sada da igram i da ima materijala da je ta osoba onako poprilično zanimljiva i da je dobro napisana u odličnim scenama. Najbolji savet, pa u suštini sećam se tog trenutka, pošto sam ja bila mala kad sam išla u tu školu glume kod Neše Nenadovića. I onda on je imao tako neke castinge, dolazili su reditelji koliko im trebaju deca. I onda sam ja bila u najužem izboru za jednu ulogu na filmu. I naravno da sam bila preuzbuđena i presrećna što ću imati priliku potencijalno da igram sa nekim već ostvarenim i dobrim našim glumcima. I međutim, kako se to nekako odlučilo, ja nisam bila izabrana za tu ulogu i sećam se nekako tog njegovog saveta koji mi je bio važan nadalje u smislu da će biti toliko propuštenih prilika i da je važno nekako da ne padaš u očaj i da prosto nastaviš dalje. I nekako to je meni bilo vrlo važno i pre, eto, akademije se dogodilo, pa ta kasnije oko akademije smo dobili slične savete od našeg profesora Peleta, to je da i kada imaš neki neuspeh, ja dešavaju se, mislim, to je u svakom poslu, da nekako nastaviš dalje. Mislim da je to najvažnije za ego i za ličnost kojim god se poslom bavila, a u glumi je to baš osetno kada neko ima tu želju i onda izgara u njoj. Mislim da to nije dobar put
Tako da, eto, tih saveta se sećam najviše. Ali dobijala sam i neke onako, ajde kažem, konkretne zanatske tokom raznih snimanja ili u pozorištu kolega koji su sjajni. Ja nikad nisam imala to idola, u suštini kad sam bila mala nisam imala, da kažem sad, jednu osobu koja je to, tako da nemam uzore, ali, to jest imam uzore, ali to je veći broj njih i uglavnom me zadivi poprilično kada sad sam imala priliku da radim, da snimam sa nekim kolegama koji izuzetno poštujem i prosto i kojima se divim. I onda sam nekako od njih stekla utisak koliko vole svoj posao i koliko su vredni, marljivi, a sa druge strane baš posvećeni i dobri ljudi. I to mi je ono uvek bilo nekako najvažnije. Pa vidim prosto iskustvom se stiče ta sigurnost i to je ono što sam primetila. Eto sad ako gledam neke pozorište tašnje, mogu da vidim, mogu da osetim, ali ako gledam neku seriju ili film koji sam radila, osjećam da prosto samim tim što imam više iskustva i što sam više veći broj snimajućih dana do sada imala, da sam samim tim i slobodnija, da kažem. I dešava se to uglavnom u glumi što više radiš i imaš te probe i prosto na različitim projektima da ti prosto, ajde da kažem, onako najjednostavnije brže radi mozak i u tom smislu dolaziš brže do nekih rešenja. Ukoliko naravno ne dođe do prezasuđenosti, a srećom mi sam imala to iskustvo. Zavisi kako kad. Ja sam prethodne 3-4 godine baš imala dosta posla i onda nisam imala toliko slobodnog vremena. Pamtim te neke, ajde da kažem, pre 2-3 godine je bilo leto koje najviše volim, da prosto imam po 10 slobodnih dana, nekad 5-5, onako podeljeno zbog snimanja. I tako da uopšte nisam imala toliko slobodnog vremena koju naravno svi volimo. Ali je bilo nekako i s razlogom tako i naravno ne želim zbog toga. Ali trudim se kad god imam slobodno vreme da ga ajde iskoristim dobro, da se dobro odmorim. To je važno i da budem sa dragim ljudima koliko mogu. Što se filmova tiče, sad eto, imamo dosta slobodnog vremena koji ima. Mislim, zanimljiva mi je bila ova lista za ovogodišnji izbor Oscara. Bio baš onako poprilično dobar, tako da eto, to su neki noviji filmovi koje sam imala prilike da odgledam i bili su mi na različiti način zanimljivi. Jojo Rabbit mi je bio jako zanimljiv film i onda kad sam ceo taj rad Taiki Waititija upoznala, on ima sjajne filmove, pa sam onda došla do What We Do in the Shadows, koji je jako zanimljiv film koji snimio pre par godine. Sad ima nova serija na HBO koju bila je premijera skoro, tako da to kad se zabavim volim da gledam. Toliki je, ajde da kažem, izbor na Netflixu, HBO, ali dobro i domaćeg programa, naravno, trudim se i to da pratim. Tako da, ajde, što se serija tiče, gledala sam, evo sad gledam tu Casa de Papel ili Manihani, kako se već kaže. Predstave su sada online uglavnom, što je dobro, mislim, i postoji toliko predstava koje nažalost ne možemo da vidimo, nismo imali priliku da odgledamo, a koje su snimljene i onda ja sam i ranije to gledala, me prosto zanimalo, ali nekako to nije uvek dobar dojem, zato što je pozorište nešto što učimo najveći kvalitet upravo u tome što smo svi u istoj prostoriji u tom trenutku, i tako da i kad je najbolje snimljena predstava nije to, eto sad. Naravno se dovijamo i da je zanimljivo gledati neke predstave online i to je dobro što imamo priliku,
ali to je nešto što, ajde da kažem, nije baš u potpunosti ispunjena svrha pozorišta. Nije da se nešto ja skrivam, samo upravo to je neka privatnost, kao što i sama reč kaže, privatni život. I sad, ja sam uvek i razmišljala o tome da je najvažnije da budem, da se bavim poslom koji volim, to sam mislila, tako da u tom smislu mislim da je najvažnije da pričam o svom poslu i da je prosto to u fokusu. E sad, ovo drugo, mislim da nije važno, nekako, bar je to moj dojam. I sad, nadalje sam onda dobijala i neke, to jest videla neke natpise za koje sam se sama iznenadila, ali dobro, to je, razumem donekle da to nekako je propratno, ali s druge strane stvarno nisam takva osoba i onda nekako ne volim o tome da pričam. Mislim da je fokus gluma i moje uloge i moj posao. Da, uglavnom kad zamislim svoj idealan odmor, to je neka plaža, to je prva slika koju zamislim. Obožavam leto, toplo vreme, more, volim da plivam, uživam u tome, tako da eto, to je uglavnom neka plaža, leto, dragi ljudi i tako neko vreme gde mogu da budem u miru, da čitam knjige i tako to. Dobro, nekako zavisi od dana do dana. U suštini, u početku je bilo eto, tako na rez, bukvalno me zateklo eto, pred premijeru predstave i onda se sve naglo kasnije i događalo što se tiče na globalnom nivou. I ono što mi je negde, ajde da kažem, utešno, a i najstrašnije što nas je sve to zateklo. Jel te? I onda smo svi u istoj situaciji. Trudim se da što više, eto, sad imam stvarno slobodnog vremena, da mogu da, a to i jest u opisu mog posla, koliko god da je nekima i zabava, da odgledam što više stvari koje su snimljene, koje nisam imala do sad prilike zbog posla, da čitam, da eto, sad imam vreme i da vežbam i radim jogu više. Tako da, mada nekada moram priznati koliko god je ovo lepo i divno u nekom smislu što smo prepušteni, što smo izbeni, što možemo da mislimo o sebi i da radimo neke stvari za koje nismo imali prilike do sada i usled posla. S druge strane, ipak je napeta neka atmosfera i ne mogu da kažem da je ovo najidealnije vrijeme u smislu da neki dan stvarno ja se tako izabrinem. Plašim od svega ovoga, a sljedeći dan je to sam optimistična i trudim se da budem optimistična i nekako verujem da ćemo iz svega ovoga izaći kao eto, i bolji ljudi, i rastrećeni, a s druge strane i zadovoljni i zahvalni. Da vidim sve ljude. da. Šalila sam se, pošto mi je skoro bio rođendan, baš dok je bila izolacija, da ću napraviti žurku, iako ja nešto nisam neko ko inače voli, što uživa u pravljenju žurke, ali da ću možda napraviti veliku žurku i da ću pozvati sve drage ljude. Tako da ne znam, vidjet ću, u suštini najvažnije mi je što ćemo biti, ono što mi najviše fali jeste ta sloboda i ljudi, dakle kontakt sa ljudima, eto. To bit ću zahvalnija i trudit ću se da sve okupim, pa eto, možda i tako.